U Zemunu, tačno na prostoru bivše kasarne Aleksa Dundića, do kraja godine počeće izgradnja oko 1200 stanova. Za novo beogradsko naselje u toku je izrada urbanističke dokumentacije. O strukturi stanova, ceni kvadrata, pogodnostima koje će investitor ponuditi kupcima, ali i svim ostalim projektima u visokogradnji, ovoga jutra razgovaramo sa Nebojšom Šurlanom. On je direktor građevinske direkcije Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Niste često na televiziji, da ne kažem da niste uopšte na televiziji, nekako se više o vama piše i priča, odnosno o samoj direkciji, ali nama, možda svim građanima, nije baš najjasnije šta je to čime se direkcija bavi. Dakle, vi ste zaduženi za šta? Osim za izdavanje dozvola? Ne, nismo zaduženi za državljanje. Ne. Dobro jutro pre svega vama i ovona i vašim gledalcima. Građevinska direkcija Srbije je osnovana pre 15 godina odlukom Vlade Republike Srbije. Ono što je specifičnost, mi nismo ni javno preduzeće, ni agencije, nego smo baš privredno društvo. Naš naziv je Građevinska direkcija Srbije DOO. Mi zapošljivamo 80 ljudi, od toga je polovina, dakle 40-ak je inženjera, ostalo je ekonomski i pravni sektor. Ono zašto smo mi osnovani je za sprovođenje građevinskih projekata od interesa za Republiku Srbiju. U prvom delu ovih 15 godina našeg postojanja mi smo više radili stanove za Republiku, odnosno za vladu. Direktno smo finansirani bili iz budžeta za izgradnju tih stanova. Šta to znači radili stanove za Republiku, odnosno za vladu? Dakle, bili stanovi namenjeni kom? Službenicima vlade, ministarstava, državnih organa određenih. Zadnjih 7-8 godina mi smo, dakle nismo na budžetu, zarađujemo za svoje plate, na tržištu smo kao i svako drugo privredno društvo. Dobro. I s tim u vezi imate i novi projekat u naselju Zemun. Dakle, gde se tačno nalazi ta kasarna? Ta kasarna se nalazi na kraju Zemuna, na ulici Cara Dušana, nekih 300 metara pre novog mosta, Pupinovog mosta. Preko puta Kriminalističko-policijske akademije. Da, i sad imamo, odnosno znamo svi za priču da je Vojska Srbije praktično ustupila lokaciju građevinskoj direkciji Srbije i za uzvrat dobila koliko stanova? To je, da kažem, jedna duža priča. Mi smo 3 godine dogovarali i pregovarali oko razmene te imovine. Uspeli smo sredinom prošle godine da nađemo modalitet, jer prethodni način i razmene nisu više funkcionisali. Ono što smo uspeli da dogovorimo je da Poreska uprava proceni vrednost imovine koja se nalazi na toj kasarni, dakle vrednosti zemljišta i objekata, procenjena je bila na 12,5 miliona evra, a u toj vrednosti smo mi vojsci predali određen broj stanova. Najviše stanova je bilo u Beogradu, ali i u ostatku Srbije, u Novom Sadu, Čačku, u Kuršumliji i imamo obavezu da predamo još jednu količinu stanova u Kruševcu. Dobro, znači ovo nije bila lokacija. Preko 120 stanova smo im predali i treba još određen broj stanova. Nije se pojedinačno radila svaka lokacija, nego se radilo... Mi smo preuzeli od Ministarstva odbrane kasarnu, a za to smo im dali 120 stanova na raznim lokacijama u Beogradu i u cijeloj Srbiji. Znači za jedan posao, da. Kažu da će biti na tržištu stanovi u Zemunu. Kako nam je u stvari tržište? Žale se građevinari da se ne gradi u Beogradu i u Srbiji mnogo u poslednje vreme, da ne kažemo uopšte, zato što su cene nekretnine pale, gradnja ostala i dalje skupa, nije lako dobiti ni dozvole. Šta će se dešavati sa Zemunom? Dakle, kako nam je tržište za prodaju? Da, pa tržište je u dosta lošoj situaciji. Postoji nekoliko projekata, uglavnom u Beogradu, privatnih investitora, ali to je sve po 200-300 stanova. Prodaja tih stanova ide dosta dobro, međutim, to su stanovi sa nešto višom cenom. Ono što je građevinska direkcija prethodno gradila, to su projekti Stepa Stepanović, dr. Ivan Ribar, to su stanovi bili sa nešto prihvatljivijom cenom, koji su bili primereniji za budžet stanovnika Srbije sa prosječnim primanjima. Da, ali u vreme kada su i cene nekretnina bila dosta skuplje. Dosta skuplje, tako je. Tržište, kažem, nije pogodno pre svega zato što ljudi, prosečni stanovnici, ne mogu da priušte sebi kredite. Iako su krediti zaista na istorijskom minimumu sa Euriborom koji je na nuli ili ispod nule, pravi trenutak za kupovinu, ali opet i odluka svakog od ljudi da uđe u kredit. Kolika će biti cena kvadrata?
Pa, jako je teško sada reći. Ono što je specifičnost kada pravite određeni projekat stanogradnje, vi prvo morate da sastavite sve troškove koje morate da uložite da biste počeli uopšte izgradnju i završili izgradnju. Mi za sad znamo koliko smo platili za lokaciju, obzirom da urbanizam još uvijek nije gotov i radi se takozvani generalni urbanistički planovi. Obećanje neko je do kraja februara da će biti završeni. Posle toga mi imamo još jedan korak urbanistički projekat, takozvani detaljni urbanistički projekat. I tek negde sredinom godine očekujemo da ćemo biti u mogućnosti da znamo sve parametre, odnosno šta je to konkretno koliko ćemo stanova moći da izgradimo. Tek posle toga mi možemo da obračunamo koliko taksu... Dakle, 1200 je okvirna cifra koju ćete graditi. Jeste, okvirna, to je neka naša najbolja procena, ali, kažem, dosta zavisi od urbanizma koji će biti usvojen u sledeća dva meseca. Dobro, ali pretpostavljam da ne biste ni krenuli u taj projekat da nemate neku početnu računicu, ajde to tako da kažemo. Tako je. Dakle, u tom delu grada, koje su cene nekretnine po metru kvadratu? Cena, ono, neka naša... Preliminarno ispitivanje je pokazalo oko 1350 evra po metru kvadratnom. Što znači da ćete vi biti sigurno jeftiniji? Pa, kažem, još uvek ne mogu da vam potvrdim ni bilo kakvu cenu, ali taj neki red veličine će biti. Da, zašto vas to pitam? Zato što kada se gradi ovolika količina stanova, onda to je nekako red da se proda. Vama je to u interesu. I pretpostavljam da ćete napraviti sa bankama neke dogovore u smislu boljih uslova za kreditiranje ili barem lakše da se dođe do kredita. Jeste. Nama predstoji i jedan težak posao obezbeđivanja para za tu investiciju. Danas dosta banaka je vrlo spremno da pričaju u javnosti da žele da finansiraju izgradnju, stanogradnju i tako dalje, ali kada dođemo do konkretnih razgovora, uglavnom te kamate nisu baš... Svi nude kredite dok ne dođete u banku. Tako je. Pa jeste, da. Tako da jeste ovaj... Kakve će strukture biti stanovi, s obzirom da u Stepi Stepanović je ostalo najviše trosobnih stanova neprodatih? Opet, kažem, urbanizam diktira, ne možete napraviti sve jednosobne ili dvosobne stanove. Dakle, postoje određeno opterećenje, onda morate da obezbedite za svaki stan i parking mesto. To je, da kažem, jedan dodatni trošak. Ali svakako, poučeni prethodnim iskustvom, to su takozvane naučene lekcije sa tih velikih projekata, mi smo na Stepi predali oko 3000 stanova, na ovom drugom projektu oko 700 stanova. Koliko niste prodali u Stepi? 160, je li tako? Tako je, oko 160 stanova i nekih još 20 i nešto lokala, imam još preostalo. Ali, kažem, naučeni prethodnim iskustvom, mi zaista pokušavamo da napravimo takvu strukturu stanova koja će omogući čoveku sa prosječnim primanjima da dođe do svog prvog stana. Dakle, računamo da najveći broj stanova bude u to nekom okviru do 60-70 hiljada evra, jer to je neka rata od 250-300 evra koju, kažem, prosječan građan može da izdrži. Ono što sve interesuje jeste od momenta kada počne gradnja do momenta useljenja i završetka radova, koliko ste dali vremenski period, odnosno rok, i ko će graditi to? Ko će li raditi to domaća firma? Da. Znate šta, dakle, svaka zgrada do 10 spratova može da se napravi za 18 meseci. Dakle, to nije možda čak i kraće. Nije to problem. Da bude useljiva ili da bude pod krovom? Da bude kompletno sve useljivo sa građevinskom dozvolom. Dakle, to jednostavno nije problem. Tehnologija je dovoljno napredovala da tu možemo da budemo sigurni da ćemo to zaista i napraviti. Ono što je nama veće pitanje i problem je koliko ćemo krenuti zgrada odjednom. Dakle, sigurno nećemo ponoviti prethodno, kao što je na Stepi krenuto, dakle, sve zgrade odjednom, nego ćemo raditi segmentno po blokovima, tako da kažem. Mi smo mnogo priča obrađivali kada je reč o naselju Stepa Stepanović. Voljela bih da se vratimo sada i na to. Dakle, da li je projektnom dokumentacijom bila zaista izgradnja Doma zdravlja planirana? Da. Originalnim urbanističkim projektom u okviru komercijalne parcele je bila predviđena izgradnja takozvano primarne jedinice zdravstvene zaštite. Je to ta ambulanta koja se uskoro otvara? Dakle, zakon, to je kolokvijalni naziv ambulanta ili dom zdravlja, zakon prepoznaje taj primarna jedinica zdravstvene zaštite. Sekretarijata za zdravstvo grada Beograda ceni na osnovu same opštine, broja stanovnika, postojećih objekata zdravstvene zaštite, ceni koje su potrebe za sadržajem i za kvadraturom koja im je bila potrebna. Dakle, dom zdravlja nije bio ni planiran, to hoćete da kažete?
bila je planirana jedinica primarne zdravstvene zaštite. Da li vi to zovete dom zdravlja ili ambulanta, to zavisi od procene sekretarijata za zdravstvo. Mi smo ih kontaktirali i pošto je bila prilika da ne čekamo sada izgradnju kompletno cele komercijalne parcele u okviru koga bi trebalo i to da bude, napravljen dogovor sa gradom, sa sekretarijatom za imovinu, mi smo im predali 7 lokala, to je nekih 500 i nešto kvadrata i u okviru tog prostora će biti određene službe organizovane koje treba da zadovolje u potpunosti potrebe stanovnika tog naselja i šire. Na, šta se dešava sa crkvom? I to smo radili da. Kao temu. Da. Hoće li se ipak graditi ili ne? Da. Mi smo pre 5-6 meseci dobili zaključak vlade, odnosno naš osnivač nam je naložio da obezbedimo uslove da se izgradi verski objekat. Mi smo kontaktirali onda Srpsku pravoslavnu crkvu, oni su dali jedno idejno rešenje, mi smo implementirali to u urbanistički projekat. Taj projekat je predat trenutno sekretarijatu za urbanizam i ide svojim tokom. Svi građani će imati pravo na javnoj raspravi da kažu šta je njihovo mišljenje, da li imaju neke zadrške ili nemaju. Tako da jednostavno mora da sve prođe kroz neki proces koji je definisan zakonima i propisima ove zemlje. Da, i samo me za kraj interesuje kada počinje izgradnja ovih novih stanova za vlasnike nekretnina u onim takozvanim smrdljivim zgradama da. U naselju dr. Ivan Ribar. To je nešto što je bio veoma veliki problem za pre svega građevinsku direkciju kao nekoga koji je napravio preko 1 milion kvadrata stambenog i poslovnog prostora. Ovo je prvi put da se desilo i u našoj, ali da kažem i srpskoj i svetskom iskustvu stanogradnje. Mi smo uspjeli da dođemo do rešenja. Jeste li postigli dogovor? Jeste, postigli smo dogovor od tih 199 kupaca. Sa polovinom smo raskinuli ugovor, isplatili smo im one pare koje su oni nama platili. Sa otprilike 1/4 našli smo zamenske stanove, otkupili smo određene stanove od grada u istom bloku i oni su se uselili, a njih 53, dakle zadnja četvrtina, je prihvatila da pređe u nove zgrade. Mi smo počeli pripremu za te nove zgrade. Urađen je idejni projekat, predat je Republičkoj revizionoj komisiji. Treba da se uradi glavni projekat, odnosno projekat za izvođenje. To očekujemo tokom februara i u martu da imamo građevinsku dozvolu i odmah počinjemo sa izgradnjom. Dakle, ovde ste, s obzirom da ste podneli krivičnu prijavu, se nekako opekli na svom primeru, ali ono što sam sigurna da nećete dozvoliti da se dešava kada je reč o ovom novom projektu koji se radi u Zemunu, nećete dozvoliti da materijali koji se ugrađuju ne prolaze provere. Dakle, mi u okviru našeg poslovanja smo usvojili najbolje te svetske standarde upravljanja projektima. Jedno od aspekata toga su naučene lekcije. Dakle, sve što smo dobro uradili i sve što smo loše uradili na prethodnim projektima, mi zabeležimo jednu bazu podataka i odatle vučemo kada pravimo i projektne zadatke i kada razmatramo nove projekte. Konkretno, u Zemunu smo svakako rešili da vrlo pažljivo razmotrimo sve materijale, sve izvođače s kojima sarađujemo, da uključimo ekologiju kao bitan parametar. Razmatramo trenutno neko, da kažem, grejanje na toplotne pumpe koje su vodom hlađene, odnosno grejane. Tako da će to biti jedno ekološko, zdravo i novo naselje. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vam, i hvala što ste došli u našu emisiju. Vremenska